Evo sad smo imali priliku da vidimo rezultate ovog popisa stanovništva, gde smo mi kao Srbija za tih 11 godina izgubili 800.000 stanovnika. To je strašno. U Vojvodini smo izgubili nekih 180.000 stanovnika. To je takođe strašno. Imali smo skoro 2 miliona, sad smo pali 1.700.000. Nama je odlazilo mesečno, u nekim prošlim godinama, mesečno po 60.000 ljudi u inostranstvu. Evo sad imamo priliku da vidimo da je Nemačka otvara granice, jer oni su sami depopulacionom politikom doveli dotle da se ne rađaju, da ih nema. Oni uvoze migrante i tako nadomešćuju, ali očigledno ne mogu da dobiju kvalitetnu i kvalifikovanu radnu snagu. Oni sad smanjuju uslove. Šta će se desiti? Ovo malo ljudi sa Balkana koje je ostalo, to će da pokuša na svaki način da ode. Znači, država mora podhitno da donese nove ekonomske i socijalne mere zaštite i za porodicu i da stvori jednu klimu sigurnosti za sve građane. Znači, nemate infrastrukturu, loši putevi, nemaš obdaništa, nemaš gde da radiš, šta? Zatvaraju se domovi kulture, nema Zatvaraju se društvenog života. Znači, put podnoge u inostranstvo ili za Novi Sad. Novi Sad jedini, mi imamo kao Beograd sad, to je novosadizacija, da imamo za 19.000 više stanovnika. Ali ne zato što smo se mi, ne znam šta, sad počeli odjednom Novosađani da se rađaju, pa sad to. Ne, to su ljudi došli jer ovde imaju veće mogućnosti da nađu posao i tako dalje.